Zdravo, Marko. Poštovanje. Kako si, Marko? Evo, dobro je, prvi put ja da budem ovdje kod tebe. I kako se osjećaš? E, super, nije loš. Malo umoran od jutros, nisam rano legao, ali dobro je. Drago mi je da se dobro osjećaš. Je, želim super. Želim da ti čestitam nedelju ljubavi. Hvala puno, evo, hvala. Kako se osjećaš u nedelji ljubavi? Osjećam se dosta čudno. Imam svakakih osjećanja. Čas sam sretan, čas sam malo i nezadovoljniji ili smoreniji, ne znam ni ja. Bilo je to jučer malo i svađa i prepirki i opet mirenja, ali nadam se da će to malo biti bolje, da će se možda to malo sleć. Tako da, šta ja znam, evo nadam se boljem, stalno se nadam boljem, ali uvijek ima nekih problema koje smatram da ne treba biti i vidjet ću, ne znam šta da kažem na sve to. Marko, znaš da se bliži dan zaljubljenih. Mm-hmm. Želim da čujem šta si ti planirao svojoj voljenoj osobi za taj dan da prirediš. Pa, s tim što ono što se kaže financijski, mi smo sad u nekim mogućnostima, ne mogu, ne znam ni ja šta puno uradit, nešto ću ovako malo to da uzmem, ali više sam mislio na nešto ovako, na neko djelo, možda nešto spremiti za pojest, nešto je uradit, spremiti joj, pomoći joj što inače ja ne radim, možda koja masažica ili tako, neko djelo onako što možda mene nekako ne košta puno, a može njoj puno da, kako bi rekao, da je obraduje. Tako da, eto, nešto u tom stilu, ali moram još malo da razmislim, nisam skroz... Marko, ja bih voleo da čujem da ti budeš kreativan povodom tog dana, a ja ću ti pomoći u realizaciji. Mhm. Pa eto, nemam još detaljno neki plan, ali nešto mora da bude, da. Biću vrijedan svakako, nešto ću radit za Viktoriju. Imaš još vremena da razmisliš? Imam, da, imam. Sreća još dosta vremena. Imam još skoro 4-5 dana. Razmislit ću, bit će nešto dobro, ali eto, ne znam konkretno šta. Nisam točno razmišljao o tome, ali bit će nešto. Nešto mora da bude. Vidjet ćemo. Biće sigurno neki mali poklončić Osim poklona, da li imaš još neku ideju kako bi to trebalo da izgleda? Pa neku večericu kad bi spremio negdje tu ili... to sam već jednom htio da uradim davno. Matora mi htjela pomoć, da li ovdje u vrtu, da malo namjestim neki stolčić, kako god, neke stolice. Malo da kuvam ja umjesto nje, da joj kažem da ne kuva, eto to mogu da uradim, malo da se potrudim. Znam da će mi drugi pomoć oko toga. Tako nešto, u tom stilu. Možda još nešto malo nadodat, možda poslije toga isto, šta ja znam, neka masažica, nešto, neko tuširanje. Ne znam, ja vidjet ćemo, nešto mora biti, ali bit će u svakom slučaju dobro, neću ja razočarat nikoga. Razmisliti još malo o tome, pa ćemo se vidjeti. Važi, drvo. Hvala ti, Marko. Hvala puno, drvo, pozdrav.